Arkić, ajde nam samo reci, molim te, zašto si komad nazvao talog? Ajde, to ćemo da objasnimo kasnije. Ajmo sad da pokušamo nešto da uradimo. Ajde ti, Helena, uzmi lik Milana, njegov monolog. Gde je to? To je na drugoj strani. Aha. Malo mi je mlako. Znaš, treba mi još detalja. Jer, realno, ako je to tvoja lična priča, onda mi daj malo mesa. Ali, gledaj, ja nisam razmišljao o tom... Izvini, Marko. Dobro je, Helena. Ja sam tebe razumem. Mi ovo radimo ličnu priču, ali ne radimo biografski, jel tako? Ja to razumem, ali... Šta ti to nije? Ali mi je jako važno da znam da li je on njega pustio da vozi ili nije. Ali ja uopšte ne želim... Čekaj, jedno pitanje. Ako već ne radimo biografski, onda mi jednostavno nije jasna žanrovsko-stilska slika u kojoj postavljamo ovaj tekst. Ajde, ne lupetaj više. Marko, kaži mi, molim te, strašno mi je bitno da znam, da li se ti osjećaš krivim za smrt svog brata ili ne? S kim pričaš, braco? Sve u redu? Isi dobro? Ostavi nas na miru. Nas? Kako to misliš nas? Čekaj, bato! Imam nešto da ti pokažem. Ajde, neće ti pobeći ona tvoja portirica. Čekaj, bato! Što ti pokažem? Gde bežiš? Šta ti je čoveč? Čuj ovo! Sećaš? Kako je bila lepa. Rad je bila trudna. Mene je nosila. Pevala je noću po kafanama kako bi ti imao šta da jedeš. Skupljala je ostatke hrane sa stolova posle gostiju. A posle nesreće je počela da radi još više. I još više. I još više. Tebe nije ni briga. Kao da je važno. Ti si nas napustio.
Pušenje ubije. Vi ćeš me ostaviti na miru više. Nisu me ubile cigarete. Znam oboje koje! Nisam ja kriv! Nisam ja kriv, čuješ li me? Gde si, a? Gde si, pička ti materina? Gde si, a? Gde si, a? Čuješ li me? Nisam ja kriv! Ne, nije moja sudbina! Od toga bežim ja! Daleko do beskraja! Bum, bum, bum! Ne, nije moja sudbina! Od toga bežim ja! Daleko do beskraja! Ja se sećaš, Bato? Pa to je bio prvi koncert na koji si me odveo! Odlepio sam, Bato! Što si me pustio da vozim? Majka je usedala kad me vidjela u invalidskim kolicima. Osjećaš li imalo krivice, Bato? Grize li te savez, Bato? Bato? Ko je ovo pisao? Što uopšte znači talog? Talog. Slušaj, sad ćemo ovo da rešimo za svakda. Misliš da ćeš me se rešiti tako lako? Hoću. Znam da nisam kriv. Čim sam se odselio, počeo sam da radim i da vam šaljem pare. Jel' tako bilo? Jel' tako bilo? Pare! Ostavio si me samog u kolicima. Zar misliš da sam tako mogla nastavim da živim, hm? Majka je patila. Majka je umrla. Umrla od tuge kada su tebe našli. Ma da, to ti misliš. Ti si ubio. Da, ti si ubio. Jeste? Ne, nisam je ja ubio. Ti si sam sebe ubio. Ti si jedna mala kukavica, eto šta si ti. Kukavica! Ti si talog, talog, talog! Ti si gorka istina koju ja nikad nisam mogao da popijem! Možeš da veruješ da mi opet nije na pohtir? E, pohtir. Što nisi na pohtirnicu? Pokrašće nas neko. Gde si, Markić? Ćao, Marko. Kakvo je ovo đubre po podu? Ma dobro, aj, posle ćemo to očistiti. Aj, popijemo kafu pa ćemo početi. Ajde, ajde. Marko, ajde, molim te, stavi nam kafu. E, može i meni jedna, samo sa sojinim, molim te.